Braćo moja draga, ja sam ovo čuo prije, Allah zna, jedno 8 mjeseci. Možda 6 mjeseci ili 8. Došao mi nam brat i kaže, na internetu neko je uzeo tvoj dio izlaganja i stavio gdje se kaže da je određena osoba Bilibani, tvoj šejh, ti se rekao tamo. Ja još to nisam čuo svojim ušima. Još nisam, ali mnogo braće mi to rekao. Pa su me pitali je li to zaista tako bilo, gdje je to bilo, kad je to bilo i tako dalje, pa sam ja njima ispričao svoju priču. Ali pošto pitaš, neka oni upitaju Bilibanija sa pitanjem, gdje nam reci, jesi li ti Muhidinov šejh? Eto, ne ga pitaju. Wallahi, neka ga pitaju. I neka dobro otvore i načule uši šta će mu reći. Ovo jedno. Neka pitaju čovjeka, znaju za njegov broj, imaju njegove e-maile, imaju znači njegovu stranicu, postavi mu pitanje, jel ba, on je rekao, jesi li ti njegov šejh zaista i tako dalje. Jesam ja učio kod njega ili nisam? I šta sam ja učio kod njega i šta nisam? Ovo je jedna stvar. Druga stvar, ovo bi trebao onda negira. Ovo bi trebao onda negira. I da kažeš, stanite ljudi, šta pričate, šta stavljate? Jer mi je brat jedan došao i rekao, između ostalo kaže, stalno se vale sa tim na internetu. Naproti kažu, odmetno se, kaže sad, kao ja. Bio on, kaže, moj šej, gledaj ga sad, kaže, kako se odmetno. Kaže, učio kako treba, sad se odmetno, kaže. Mi ćemo, ovo ću sad spomenuti, kad smo već kod toga. Dakle, on bi trebao da prvi dođe, kaže, stani to, skidaj to gdje se nalazi. Braćo, moja draga, zaista ovo je bilo prije, možda jedno 6 godina. Ja njega znadem iz Egipta kad sam bio na studiju. I znam ga po dobru. To je bilo prije 7 godina kad smo bili tamo. Došao sam tamo kada nisam znao šta znači knjiga. Niti znam šta je Bejtun, kuća i tako dalje. Pa on je bio tamo. Pa su mi rekli jedna braća, ima, kaže, brat, blizu Merkeza stan je tamo gdje sam ja učio taj arapski jezik. Blizu njegov stan je bio možda jedni 100 metara. Preko puta sam tamo. Pa bi ja znao nekad otići zaista, ne znam. Šta znači ova riječ, šta znači ovo? Ali to je trajalo samo 1 mjesec dana. Ali nije on samo taj kojim sam ja išao. Ja bih znao jednog brata Fehima, koji je medresant, došao, završio medresu, ovdje popisao za nazivu tamo. Njega bih znao, a telefonom zva da mi pojasni, ne znam ovo što znači, prevedim. Nisam znao, ahi. Znači sada Fehima, zovnemo Fehime, i znao sam otići u stan i raspitiva se šta ovo znači, šta je master, šta je ovo, šta je ono. Šta je fija? Nisam znao šta je fija, glagol znači, primjer. Ne znam sam, ne sam. Znači, to bi on trebao da negira. Ali postoji nešto, braćo moja draga, on kad je dolazio dolo mesečit dan puta, niko od vas nije znao, niti su oni znali ko je taj čovjek, ja sam došao pa ga predstavio. Od edeva, braćo moja draga, među islamskim učenjacima, ili dajma vlada, da kada predstavljaš nekoga, bilahi alikum, haj sad da nam dođe neko da nam održi ovdje predavanje. Bilo koji daje iz Bosne, ili izvana. Ja sad da vam sjedem ovdje, evo došao nam ovaj bitanga, on ne zna ništa, znate. On je kupio diplomu, on ne zna 3 ajeta, 6 hadisa, znao ti 6 hadisa, 4 su kako ne treba, on je loše akide, nemojte od njega ništa slušati, preslušajte ga pola sata, ništa nemojte uzeti od njega. Je li to u redu? Ha? Od edeba islamski učenjaka, ako ne zna ovo, braćo moja draga, jeste kad bi, znači između ostaloga se navodi, kad bi oni držali dersa, uđe onaj koji uči od znanja, kaže, znao bi onaj koji predaje ustati njemu svoje mjesto dati. Kad bi ulazio, znao bi ustati njemu, otiši ruku da poljubi. Ovo su braća, ne, ovo je od edeba islamskih učenjaka. Tražio bi, selam alejkum, da mu poljubi rukom. Naravno, izbjegava i odmah čupa ruku. I ovo sam ja gledao svojim očima. Kad se nađu šehovi na nekoj svečanosti i tako dalje, ili kad sjedaju gore za stolicu, ona ili odmah se grle i šta ja znam, ko će prvi kome da poljubi čelo? Ko će prvi kome da čelo poljubi? I svi izbjegavaju, ne da vuku se, tiskaju se, ne da niko. Ali ovaj za poljubi čelo, zašto? Zato što mu dadne pažnju svoju prema njemu. I kaže, ti imaš znanje, ti si učen, i ti si učen od mene. Šta mi je to? Nije to problem. Ovo je dedeba islamski učenjak. To je, ali kažu meni, rekli su, ja nisam to, ali samo kaže, je jedan dio tu stavljen. Hajde, dobro.
Braćo, ja znam kad on dolazio. Mnogi ste od vas bili učesnici te večeri. I kad je dolazio, ja sam ga predstavio. Nakon toga on je održao ders. Zašto tog dersa ne stave zajedno sa mojim govorom? A? Zato što je taj ders, braćo moja draga, bio kako treba. Odnosno, ders kritike je za one koji postupaju neispravno, shvataju kuranske ajete i hadite po pitanju čega tekfira, po pitanju prečerivanja i tako dalje. I ders je taj kod mene. Ja ga imam, braćo. Ja ga imam. Na disku od laptopa jednog kojeg imam ga ja. Došao je pantalama Ne se. Dakle, zašto nisu taj ders stavili? Nakon tog dersa, gdje su bili prisutni, i bio je glavni šejh prisutan tada na tom dersu, i njemu se svidio ders. I kad je on završio ders, šejh Ilbari, ako možemo tako da kažemo, šta je rekao? I pitaj ga, slobodno pitaj, je li se može tebi rezati šejh Ilbari? Ja kažem, meni se ne može reći, niti ima u Bosni šejhova, evo. I pitaj slobodno, ovi koji slušaju, koji budu, pitajte svog šeha, jer šejh moramo te zvati šejhom. Pitaj ga, baš šta ti reći? Nese. Nakon dersa kaže on, neka sada se obrati, kaže, ja i ovoga spominje glavnog šejha. Ja njem kaže, hajde ti, kaže on, hajde ti. Bub, čovjek, ustade, odo ja, selam aliku. Na vrata. Ja za njim, on je pješke krenuo, tamo, jedno 40-50 metara napravo, pješke oće negdje biti. Gdje će, on sramota. Nakon toga mene on, Bilibari, pita hodniku, šta je, kaže ovo, šta je njemu? Dobro, nakon par dana čujemo reakcije za taj ders. Kaže, ovaj ders je, kaže, bio namijenjen našem šejhu. Jel' tako bilo? Protiv šeha, kaže, ovaj ders bio. Namijenjen, kaže, njemu. I kaže, ništa ne valja. Ja branio šeha Bilibarija. Ja ga branio. Ja se sa njima prepiro i svađao i parničio se sa njima. Jesi rekao to? Kaže, nisam ja rekao to. Zovem, dolazim jedan brat, kaže, jes rekao to. Zovem drugog, jel' rekao to? Kaže, jes rekao to. Ođe što? Kaže, svjedočiću. Pa ono dolazi čovjek nakon par mjeseci, ja ga pitam, je rekao to? Kaže, jes rekao to. Poslije kaže, ne sjećam se. Nemojte komentarisati. Ovo su stvari, braćo, ovako bile. Ja branio brata koji je došao da održi ders. I njegov ders, i njega. Oni ga tada kritikovali. Ali, kada su, ne znam šta se dogodilo, postojim poslije, aha, blizak, tamo se, vamo se, maša Allah, sad nam je šehol islam. A prije kamenovali ga, ja ga branio. Ovo ne zna šejh Bilibari. Ovo ne znao. Ja ga branio kad su ga oni kamerovali, kritikovajući ga zašto se održao takav ders. I taj ders kaže ništa ne valja. I bio je, kaže, namijen protiv šejha. Čovjek nikako namjer, nije mu loše. Ders na mjestu bio. Ders, što kaže naš nam, po PS-u je bio. Na mjestu svome bio. Sredina, drž se sredini. Nemoj pretjerivati. Nemoj pretjerivati. Zašto? Jer pretjerivanje prisutno bilo. Dan danas prisutno. I koliko smo komentarisali to i govorili. Kažu sada, kaže, bio nekada, kaže, jel? Tako mi je rekao, kaže, bio je kad nekad učenik, kaže, šeha našeg, sad se, kaže, odmetnu. Ovo je, braćo, izraz odmetnu, poznati, prisutan kod njega, ko što kod naš, kažem, selam aleku, kako si? Odmetnik. Koliko puta sam mi rekla, odmetnik je on. Odmetnu se, kaže, sad. Nikad se nisam ni složio. Od čega da se odmetnim? Nisam se nikad ni složio. Pitnik, pitaj svoga glavnog šeha. Koliko puta smo se parničili? Koliko puta? Nikad se nisam složio. Pa se sada, samo malo da vidimo. Ovo djelo, braćo moja draga, jeste Ali Banetul Kubra. Napisao Ibn Battah. Djelo predstavlja osnovu akide Ehli Sunneta wal Džemaata. Ovo drugo djelo, kao zove se, među ostalo, Kitabu Šerhu Libane, ala usuli sunneti wa dijane. Isto od Ibn Battah. Isti autor. Isto djelo. Slično djelo, samo komentar dao na određene mesele i određene pitanje. Između ostaloga kaže, mesela broj često se ne zna, kaže, وَالشَّهَادَةُ بِدَعْتُ وَالْبَرَاءَةُ بِدَعْتُ وَالْمِلَاءَةُ بِدَعْتُ Pazite, kaže, svjedočenje je novotarija. I odricanje je novotarija. I kaže, vilaje, da nekoga onaj, voliš previše, si njemu šta? Naklonjeno. Naklonjenost je, kaže, novotarija. O čemu se sad ovo radi? Ne možete shvatiti. Zato on komentarže. Kaže, وَالشَّهَادَةُ اَنْ يَشْهَدَ لأحد ممن لم يأتي فيه خبر أنه من أهل الجنة أو من أهل النار. Da kaže svjedočiš za nekoga, za kog nemaš dokaza od Allaha i njegovog poslanika da je neko zauvijek biti stanovnik dženeta ili će biti stanovnik vatre. Ovo je menhedž Ehli Sunneta wal Džemaata. Nije ti dozvoljeno da kaže za nekoga ovo je džehennemlija ili ovo je dženetlija. Zašto? Šta ti je dokaz?
Šta ti je dokaz? Znam je dokaz govor Allah, govor poslanika, iđma ashaba. Ovo je haqqa. Zatim kaže, wal vilajetu, a kaže onaj, naklonjenost nekome, en jetevalla qawmen, wa jetebarra min aharin. Da kaže si naklonjen jednom džematu, jednom narodu, a odričeš se svih ostalih. Voliš mene, zato što sam ja s tobom. A mrziš određenog zato što nije s tobom. Odnosno, ko nije prisutno šta? A ako si sa njim u njihovom džematu i zastupaš njihove ideje, ehlen, volimo te, najbolji si, iako si možda najgori u ovome selu. Možda si kurva, možda si kradljivac, ali jesi nas pomogao sa 100 eura, jesi u našem džematu, dolaziš na naše džume, ti si najbolji. Bolji si od onih koji imaju peticu i imaju hafidu Kur'ana, ali sa nama neće da složuju sa nama. Ti si bolji od njih. Ovo je prisutno, na svojoj koži osjećam. Na svojoj koži osjećam. Jesi se suprotstavio, došao sa dokazom, tamam da si učen, ne znam koliko, ti si najgori insan na dunjaluku. Drugi grešnik, znaš da griješi. Ja ne griješim, grije radi. Ali pomaže džemat i dolazi na hutbe, dođe na njihove dersove, maša Allah, ehlen jahi. Ti si naš brat najbolji islam. Zatim kaže, wal bara'atu en yabra'a min qawmin hum 'ala din al-islam wa sunnati. I odricanje kaže šta je? Da se kaže odrekneš nekoga naroda, a taj narod je uvijek šta kaže u islamu i praktikuje sunneta, kod njega je prisutno. Je li ovo prisutno kod njih? Jeste prisutno kod njega. Zato kaže odmetnu se kaže. Odrekneš se naroda, kaže, mi nemamo sa njim ništa, mi nemamo sa njima ništa, oni su otišli, mi odrekneš se nekoga ili naroda ili pojedinca, a čovjek još uvijek u islamu, narod još uvijek u islamu i kod njega prisutan sunet i kod njih prisutan, a ti sa njih odrekao. Ti si upao šta u klopku novotarija. E, ova skupina je baš ta koja je upala. Gledajte, nije ovo samo prva stvar. Kad se već pitao, na njihovoj stranici glavnoj toj, ne znam ni kako se zove. Barakallahu fik. Put vjernika. Naćeš tamo, ima jedan tekst vezan za mene. Sjećate se dersa kada sam govorio po pitanju glasanja, šta je govor šeha Usajmina, šta je govor šeha Albane. Sjećate se tog dersa? Ja sam samo iznio stavove. Ništa ja nisam rekao, ja to zastupam. Ne dom je Allah. Ja sam rekao, mi se ne slažemo sa govorima ovdje šehova. Ovo je njihovi štihad. Šta su oni na svojoj stranici uzeli taj dio mog govora? Ha? I došli mi ko biva sada sa govorom, a mene prvo tamo kritikovali, kaže nek mu Allah da nešto zaslužuje. Bolan ja ti došao sa govorom koji kaže, šehal, u sve mi kaže da to važi. Hej, protekviri ga malo, roljni ga, šta čekaš? Ja nisam to rekao. Ja da sam to rekao, ti be davno, davno, treba viš mi je digao tamo moje ime, zapisao na zastavu mu, hej, rekao to, kafir billahi. Ali pošto je rekao šeh, onaj, Uthaymin, a jok mine, takvi mučenjaki. A da sam ja rekao, na Trebević bi stavio najveću zastavu i moje ime napisao i rekao bi kafir billahi, nevjerniku Allah azza wa jalla. Tajib. Kad sam rekao šta je šeh Albani rekao, kaže šeh Albani, la ne tarašahan fusana u njegov govor, mi se kaže, kandidujemo. Ali ako nam dođu dva kandidata, biramo, kaže, u kojima ima manje zlo. A, evo i ček, i sad su oni meni, kaže, ovo nije rekao, šeh Albani, evo šta je šeh Albani rekao. I sad on dolazi sa općim govorom po pitanju demokratije i po pitanju šeh, šta je šerijat, šta je demokratija. Ja znam za ovaj govor. I to njegov govor opći po pitanju toga. I šta sam ja uradio posle? Braćo, pogodilo me, jesam pogodilo. Ti sada hiljadama ljudi govori da sam ja slagu. Ka, ovo kaže, evo šta kaže šeha, kao ja nije ono govoru šeha, znači ja slagu. I naveo sam gdje sam navu, iz časopisa iz kojeg je uzijeto i tako i koja je stranica. Šta sam uradio? Dobio sam snimak šeha Albanije kad je ovo govorio. S njegovim jezikom govorio. Jedno snima kod mene na evo ga ovdje na kompjuter. Kako spuštuo? Mm-hmm. Evo ga ovdje kod mene. Čovjek svojima, ko ste pustili ga? Čovjek svojim govorom, govorio što sam ja govorio. Lažovi! Braćo, ovo je stvar koja je poznata kod bidata i kod bidatora i novotara. Šta novotari radi? Novotari radi poznata stvar. Šta su radi šehovi sami mi taj oni koji ga mrze, šta su radi? Njegove knjige uzmu otvori. I samo tamo uzmu onaj dio, tamo kaže, primjer radi šehovi sami mi kaže, sufije kažu, primjer radi, ili onaj Halulije, sad jedan dio vamo, Halulije kažu, kaže Allah Đelešanu, kaže nije iznad Arša. I kaže ovo njih opći govor. Sad oni kažu, kaže, rekao je šehhul islam ibn Tajmije u fetvama 14. tom, 543. stranica, kaže, Allah Đelešanu nije iznad Arša.
Jeste me razumjeli sada? Šejhul Islam tebi kaže, rekli su sufije, rekli su hululije, Allah Đelešanu nije iznad arša. I uvek kaže, nije opći stav. Oni dođu sta, ukradu onu, rekli su sufije, kaže, nego, kaže, rekao je, ko, šejhul Islam tebi je. Pa ti ubaci, kom, i ti se vratiš, ne ima svako fetava kod sebe. Imaš li fetva, ne imaš. Ko će pretraživat? Ma ovako je gotovo. Ali ti on šta podvali ti, ovako. E ovaj postupak je ovdje vidan. Znači, podvaljuje ti tebi kao slušaocu ili čitaocu, ili onaj prezentuje ti nešto što zaista nije tako. Na kraju kraju ja sam živ, braću. Hvala Allah, azze ođele. Zašto me niko od njih ne nazove? Jesi li ti ba rekao to? Jel taj čovjek tvoj šejh? Tako iđe. Evo da bi lajni talik. Tako iđe. Nikad ne bi rekao da mi je šejh. Nikad. Nikad. Naprotiv, on je u istom tom dersu, braćo. U istom tom dersu rekao, šta? Da se od mene mnogo koristio. Ali ja to nisam nigdje govorio. Nigdje govorio. Nema smisla to. Oj. Nisam nigdje rekao, evo, Glibani rekao da se od Muhina mnogo koristio. Šta mi to treba? Kakve fajde imamo od toga? Naprotiv, ona srca koja su bolesna i srca koja su upala notarju, šta? Rade postupke notara koji su bili u istoriji poznati. I neka upitaju ševoga šeha Glibanija o ovome i on će mu isto reći ovo sam ja sad rekao. Da novotari rade ovako i sjeću komadić i plasiraju. Plasiraj sve. Nemoj kontekst samo. Ko ima nešto drugo, vraća neko da pita.